Mama, to prvi utisnik, kako se osjećaš? Presrećna sam ja da čekam subotu, hvala vam svima puno. Ti najsrećnija? Najsrećnija opet. Ko ti je prvi poslao poruku? E, svi su, ono, porodica cijela u istom trenutku su svi poslali. Krenuli da me zovu i sve, ja kao, ne mogu, ali svi su presrećni. Jesi očekivala ili si stvarno... Ne, stvarno nisam, ne želim nikad ništa da očekam da se ne bih razočarala, tako da sam se nadala sam. I kako ćemo se pripremati, šta ću za subotu? Sad ću malo da odmorim iskreno, pa polako ćemo u petak, one finalne pripreme. Da li ćeš večeras moći da zaspiš? Da, jako lijepo. Hvala ti puno. Najviše znači od brata i od porodice podrška. Pa naravno, logično, od porodice, od prijatelja. Hvala. Hvala ti puno, Anđela, i srećnom subotu. Hvala, ćao. Ćao.